Đura Jakšić u Kragujevcu. Đura Jakšić živeo je u Kragujevcu od oktobra 1863. do avgusta 1865. On je 19. oktobra 1863. godine bio postavljen za učitelja krasnopisa i crtanja u Kragujevačkoj gimnaziji. Dotle bio učitelj osnovne škole u Požarevcu. U aktu kojim je direktor Kragujevačke gimnazije izvešten o Jakšićevom postavljenju stajalo je naređenje da mu se godišnje na ime plate isplaćuje 300 talira i da se od sada u Kragujevačkoj gimnaziji krasnopis i crtanje predaju sva 4 niža razreda. Načelnik okruga Požarevačkog izvestio ministarstvo 24. oktobra da je Jakšića razrešio dotadašnje dužnosti i uputio na novu. Svakako, posle nekoliko dana Jakšić je sa porodicom došao u Kragujevac. Jakšić je za Kragujevac vezivao izvesne nade. U jednom pismu, koje je ne dugo posle dolaska u Kragujevac pisao svom prijatelju Đ. Popoviću, uredniku poznatog omladinskog časopisa Danica, on između ostalo kaže: sad od oktobra sam učitelj crtanja u Kragujevcu. Dakle, postigao sam što sam želeo, sad samo zdravlje od Boga, a nadam se da ću sve ono što sam sam sebi i svojima grešio popraviti. To što je grešio dolazilo je često od njegovog karaktera. Svestan toga, on sam to priznaje. Ja sam uvideo, kaže, da ne mogu nikad do onog uvaženja doći koje bi može biti želeo ili zaslužio. Ne znam zbog čega, ali sve držim da je sa moje naravi, koja je dosta neharmonično u meni smeštena, ja ne mogu biti solidan, gotov da plane i da na jedan udarac vrati 10, sa karakterom plahim, bujnim, netrpeljivim. Jakšić je stvarao na svakom koraku skoro neprijatelje i svestan toga dolazio do uverenja da ga ljudi više cene kad je dalje od njih. U novom mestu ljudi su nepoznati, on će živeti povučeno i raditi, nikomu neće narušiti mir. A i ja sam, piše on, volim nekako među nepoznatima, među ljudima koji niti znaju šta je na meni dobro, niti šta je zlo. Dođem u društvo, nikome i ne primeti, otidem li također i to je taman za mene. Ali se Jakšić prevario u očekivanjima da odmah to dodamo. Kragujevac mu nije pružio ono što je želeo. Uostalom, da li on, onakav kakva ga znamo, mogao iskreno i da želi miran, spokojan život? Kragujevačka gimnazija u kojoj Jakšić predavao crtanje nije ga moglo naročito da oduševi. On je jamačno naišao na mnoge teškoće čim je počeo da drži časove u njoj. Škola se nalazila u državnoj zgradi blizu stare crkve i u jednoj obližnjoj uzetoj pod zakup. U svome godišnjem izveštaju od 6. jula 1865. godine direktor gimnazije mračnim bojama slika stanje u kome se ove školske zgrade nalaze. One ne odgovaraju celji i udobnosti jednog zavedenija. U jednoj sobi veće zgrade prozori su mali, te je svetlost slaba, što naročito smeta predavanju zemljopisa, računice, crtanja i krasnopisa. U drugoj sobi prozori su sa prečagom, pa i tu mala svetlost, ali je najgore sa manjom zgradom u kojoj su 4. i 5. razred. Nju je, kaže direktor, 1864. godine 2 put lepenica plavila i podrum vodom punila. Otuda, naročito kada se greje, osjeća se zagušljiv zadah. Sobe su vrlo male sa niskim tavanom. Nastava crtanja bila je u školi zanemarena. Nikakvih pomoćnih sredstava nije bilo. Jakšić je međutim želeo
da nastavu podigne, da svojim učenicima pruži solidno znanje i slikarske umetnosti, on je odista bio, bar u početku, prilježan na poslu. Škola je mogla od njega, dobrog i stručnog slikara, da ima samo koristi. On je 1864. godine podnosi direktoru spisak stvari koji su mu potrebne za nastavu crtanja i traži da se nabave iz Beograda. Za predavanje načrtanija pisao je direktoru tada: nužno mi, pod 1, da mi se iz Beogradske škole načrtanija odvoji 30 do 40 komada pregladalica za crtanje figura, to je glave, noge, ruke i cela tela, pod 2, da mi se takođe iz načrtanija Beogradskog toliki isti broj pregledalica pošlje od cveća, voća i tako dalje, pod 3, nužno mi je bar 100 komada landšafta, to jest cela škola za landšafte, pod 4, i nekoliko pregledalica iz arhitekture, pod 5, nekoliko arabeska. Sve mi je to nužno, završava Jakšić, kako će deca o svemu bar koliko toliko ponjatija imati. Sa druge strane, u samom nastavničkom zboru Kragujevačke gimnazije Jakšić je naišao na podeljenost između domorodaca i došljaka. Oni prvi nerado su izgleda gledali ove druge. Što se nas Vojvođana, to jest Švaba, tiče, pisao je Jetko Jakšić o tome Popoviću, moram ti kazati da nas mrze. Zar mi da nismo kadri ovdašnju gimnaziju održati, šta će nam nemačkari, vele profesori koji su odavde rodom, a ne mož, Lole, ne mož. Gde im je učitelj francuskog jezika, gde li nemačkog, gde li crtanja, a kad bi se čovek s njima o tome upustio u dišput, znam šta bi rekli. Sve te nauke i veštine nisu nam nužne. Njima ništa nije nužno što oni ne znaju, a počem ništa ne znaju, ne treba ništa ni da uče, zbogom pameti. Kad u školi nije našao naročito zadovoljstvo, kako će tek zadovoljstvo Jakšić naći u životu koji je ovo doba tekao u Kragujevcu. Živelo se tada između 4 zida, vodile su se dnevne brige, raspravljala sitna pitanja. Porodični život kretao se u uskom krugu palanačkih obzira. Nedeljom je svet izlazio na ulicu, sedao ispred svojih kuća pod lisnatim drvećem i ogovarao prolaznike. U takav život ušao je Đura Jakšić. Na stranu to što je on već bio prošao svet i video, ako ne i živeo, bolji, viši život. Uzmimo samo njegovu netrpeljivu prirodu, ćud i volju da prkosi svima obzirom i da se ne stavi ni pod kakav režim. Zamislite njega i ondašnje kragujevačke kavane koje su smatrane kao ozloglašena mesta. On se u jednom pismu žali na taj život punog stomaka i blaženog sna koji je našao u Kragujevcu i koji ne može da razume na ljude koji žive suviše solidno. I tu žalbu želi da saopšti Jaši Gnjatoviću, čoveku koji je takođe u životu bio pust, a koji iznad svega voleo raspojasan, slobodan način života. Pozdravi mi Jašu Gnjatovića, naručio on Đ. Popoviću. Kaži mu da sam postao u Kragujevcu cajhen majstor, da živim sam kod svoje kuće. Eto, na primer, danas, 6. decembra, slavi Svetog Nikolu moj prvi komšija, a njegov zemljak, gospodin Vitković, i ja mu ne odoh na slavu, nemam ćeva.
Svi su mi suviše solidni.